Dobar dan. I ponovo imamo čas srpskog kao nematernjeg jezika. Danas ćemo pričati o jednom romanu. Sad, na ovom času i na sledećem. Radit ćemo delove romana, ali ono što je vama pre nego što počnemo da radimo taj roman, bitno da znate da se radnja, ono što se tom romanu dešava je nešto što mi u našim sredinama i imamo kao iskustvo. Vrlo često živimo u sredinama gde žive Srbi, Hrvati, Mađari, Rusini, Rumuni, Albanci i ponekada se dešavaju mešanja. A ta mešanja onda proizvode pozitivno, mnogo toga pozitivnog, ali ponekada zahtevaju neka prilagođavanja. Ovde je priča malo kompleksnija. Radi se o jednoj ženi iz Velike Britanije i o jednom čoveku, jednom muškarcu iz Srbije. Naslov romana je Očevi i oci. Sin je taj koji će da se oženi. I pisac je Slobodan Selenić. Najprije nekoliko reči o Slobodanu Seleniću, pošto je on veoma značajan za našu književnost. On je pisao romane, pisao je drame, pisao je pozorišnu kritiku i pored toga bio je profesor na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Pre nego što budemo prešli na odlomak, nekoliko reči. Pitifilđan, to je nekima poznato, nekima manje poznato, ali u stvari piti tursku, piti domaću kafu. Nizere. To otprilike znači ni zrna, ni malo, ni malo nema neko nečega. Gaditi se, to je poznata reč mnogima, to je ono kada nam se nešto gadi, kada nam se nešto uopšte ne dopada. Proklet, prokleta, prokleto, to se o to koristimo kada o nekome pokušavamo nešto negativno, da kažemo neku negativnu karakterizaciju. Tokom ovih časova, neke od reči su vama već poznate, a nekima su neke potpuno nove. Sada počinjemo sa odlomkom. Njega posmatrate i slušate. Čujem ja jedan dan. Slučajno, iz druga soba. Dananka šapuče sa neki rođaci koji su došli da zajedno piju filđan. Ta leba ne jede, kaže tiho, ali intens, a oni rođaci se čude horifikovani. Ju, crna Nanka, šta kažeš? Baš ni zera. Jok, šapuče Nanka, usta ne stavi. A nije tako bilo. Samo ga nisam jela, jer nemam običaj. Već odavde vidite da govori engleskinja. Onda ja ništa ne govorim Stevan, jer to ga čini najviše nelakim kada mora protiv Nanka biti. Nego sutra dođem pre doručak u kujna i molim da sama na šporet ispečem leb kao tost. Tu je i Nanka i gleda me iz ćoška, dok ja pečem. Dugo gleda, ja pečem, onda ti se od svež hleb gadiš, pita mene ona na kraj. A ja ne znam šta to znači, mislim poslovica, pa kažem. Šta je to svež hleb gadiš? A Nanka mi je dala tako stran pogled, kao da hoće da prođe kroz moja glava i govori sporo i duboko. Misliš da je proklet ko hleb ne peče? Ja opet ne razumem tada. Pa kažem, žao mi je, ne znam još ta srpska izreka. Sada prelazimo na zadatke, na razgovor o ovom odlomku. I sad, u odlomku ste sigurno primetili da je Elizabeta engleskinja, koja još nije naučila savršeno, ne govori dobro srpski, i koristi engleske reči.
Ali veoma često ona te reči koristi na srpski način. Na način kako ona tu englesku reč pokušava na srpskom izgovoriti. Pronađite u sledećim rečenicama engleske reči koje se upotrebljavaju na srpski način. Ta leba ne jede, kaže tiho, ali intens, a oni rođaci se čude horifikovani. Onda ja ništa ne govorim Stevan, jer to ga čini najviše nelakim, kada mora protiv nanka biti, nego sutra dođem, pre doručak u kujna, i molim da sama na šporet ispečem leb od toasta. I sada tražimo te reči, naravno, one će se lako uočiti engleski, uglavnom učite, imate intens, horifikovani, nelak i toast. Objašnjenja su vam većim delom poznata. Sada treba da pogledamo koje su mogućnosti date i da ih povežemo. Intens bi značilo, pravu su svi koji misle, intenzivno ili napeto se nešto dešava. Horifikovani. To je iz jedne vrste filmova vam poznato i to je tačno prepadnuti, zaprepašćeni, uplašeni. Lak i ne lak. Reč vam je poznata, jeste, on je nesrećan, lak je sreće, onda nesrećan. I toast, taj izraz smo i mi odomaćili, tačno to je toast, prepečen hleb i kriška tog prepečenog hleba. Dakle, ovim smo rešili neka od pitanja koje su se desila u govoru engleskinje. Šta je Nanka govorila svojim rođacima? To je kada Nanka razgovara sa rođacima uz kafu. I tačno je svako ko je pomislio da se to odnosi na ono pitanje hleba. Da, govorila im je da Elizabeta ne jede hleb. Običaji u Britaniji su malo drugačiji, tamo se jede hleb, ali verovatno tostiran, ne u tim količinama, možda u njenoj porodici je običaj malo drugačiji. Kako rođaci reaguju na ovu vest? Pokušajte da se setite kako je to u tekstu bilo. I svako kome su slične konstrukcije, poput ove, pale na pamet, ili ih je zamislio, definisao u glavi, su tačne. Oni su začuđeni, oni su zaprepašćeni. Kako oni kaže, oni su horifikovani. Oni su zbunjeni činjenicom kod nas se hleb jede u relativno velikim količinama često, ne kod svih, ne svi mi, ali mnogi jedemo hleb. Zašto tako reaguju? Zašto su oni ovako reagovali? Zašto su oni začuđeni time što ona jede? Ili ne jede nešto, ili jede nešto malo drugačije? I sada vaša razmišljanja o tome i onda dajemo neke mogućnosti. Zato što oni ne poznaju englesku kulturu i običaje. Ovakve situacije, kakve se u ovom romanu opisuju, su veoma česte kada imamo susret dve kulture i u susretu te dve kulture nismo dovoljno informisani o onoj drugoj. Ili ta druga kultura nije dovoljno informisana o našoj kulturi. Tada nastaju ovakve situacije. Zašto Elizabeta nije htela da jede svež hleb? Ona to negde tu i kaže u tekstu, u onom odlomku koji smo radili, i tačan odgovor je, ili ono što su možda mnogi od vas pomislili, zato što ona jednostavno nije imala taj običaj, ta navika u njenoj porodici nije postojala da se jede hleb. Samo se o tome radi, nije reč o nekoj drugoj njenoj nameri ili nečem što bi moglo druge da uplaši. Nastavljamo dalje o ovom odlomku da bismo što više odlomak iz više uglova pokušali da osvetlimo. Na koji način Elizabeta pokušava da se uklopi, u čitavo ovo društvo? Šta je to što Elizabeta učini kako bi ipak uradila nešto što će tom društvu u kom se sada ona nalazi to odgovarati? Mnogi kojima je ili palo na pamet ili oni koji su to definisali rečima, tačno je to da je, ako je već morala, ako znala je, ako već mora da jede hleb, onda će ga barem ispeći kao tost, jer tako taj hleb ona
još i voli. Nastavljamo sa pitanjima. Zašto dolazi do nesporazuma u komunikaciji između Elizabete i Nanke? Deo tih nesporazuma smo u ranijim slajdovima rešavali. Nešto se tu događa. I tačno je, tačan odgovor je zato što Elizabeta još uvek ne razume i ne govori srpski jezik dovoljno dobro, pa ne zna da li je ovo sada bila jedna informacija ili možda samo neka poslovica i ne zna šta ona krije u sebi. Takva jedna poslovica, ako je reč o poslovici. Na koji način se Elizabeta trudi da prevaziđe te nesporazume? Kada osjeća da je nastao nesporazum, što ona vidi i razume i osjeća, kako ona pokušava to da prevaziđe? Trudi se da nauči srpski jezik. Prvi korak, neophodan da bi se u susretu dve kulture što pre i što bolje postigli neka približavanja. Da vidimo. Vidimo da se Elizabeta trudi da nauči srpski jezik tako što uči i narodne srpske izreke. Elizabeta misli da je svež hleb gadiš izreka. Odakle znamo da ona uči izreke? Pa sama ne bi rekla, to je neka poslovica. Ako ona nama kaže, pa to je neka poslovica, znači da ona već tome uči, o tome nešto zna. E sada da vidimo šta ovaj svež hleb gadiš, šta je taj svež hleb? Da li on znači nov, odmoran, tek napravljen, gladan, hladan? Mnogima je odgovor poznat, nekima treba malo razmišljanja, ali tačni odgovor je da je nov. Da, ali isto tako, svež može u nekom drugom značenju da znači da smo odmorni. Možemo reći danas sam svež i mogu da radim. Tek napravljeno isto znači sveže. To je sveže izašlo. Ponekada to i kažemo da je to sveža roba, ali da je tek proizvedena, tek napravljena. Vrlo i svež. Vrlo često ćemo svež koristiti i za vreme kada kažemo da je sveže malo i zbog toga se moramo obući. Ovde vidite sa kakvim se problemima Elizabeta susreće. Jedna reč može da ima veoma mnogo značenja i ona treba u datom trenutku da otkrije od svih tih značenja koje je ono koje u tom trenutku Nanka koristi. Da vidimo koja rečenica ima pozitivan prizvuk. Sada treba da slušate i čitate, gledate ono što se na slajdu nalazi i zajedno sa mnom čitate i da vidimo koje od njih u sebi sadrže pozitivan ton. Dati komad hleba u ruke, odnosno spremiti, osposobiti nekoga za dalji život. Koje od ovoga sa pozitivnim prizvukom? Živeti na suvom hlebu ili živeti u siromaštvu? Lezi lebe da te jedem, što znači biti lenština i neradnik. Tražiti preko hleba pogače, tražiti više nego što ti treba. Jesti gorak hleb, što u stvari znači živeti teško. Da vidimo koje od ovih rečenica su pozitivne. Dati kome komad hleba u ruke. To je nešto pozitivno, jer nekoga učimo da nastavi svoj život dobro. Sada da proverimo nekoliko podataka, nekoliko utisaka, ono što smo u ovom tekstu za sada uočili. Nanka nije razumela Elizabetine navike i običaje. Da li je to tačno ili nije tačno? Elizabeta nije razumela šta je Nanka govorila rođacima. Da li je to tačno ili nije tačno? Nanka je bila pažljiva prema Elizabeti. Možete videti koliko je ona pažljiva ili nije pažljiva na onim ranijim slajdovima. Elizabeta je Stevanu govorila o svojim problemima. U jednoj rečenici Elizabeta kaže da li ona Stevanu o tome govori i koja je situacija i zašto tako čini. Razmislite o tim rečenicama i onda polako počinjemo da rešavamo. Tačno je to da Nanka nije razumela običaje i navike koji su iz Britanije, odnosno koje je sa sobom ponela Elizabeta.
da vidimo sledeću rečenicu koliko, koliko Elizabeta nije razumela ono što su Nanka i rođaci govorili. To je tačno, ona apsolutno nije razumela, potpuno je pogrešno shvatila neke delove. Da vidimo da li je Nanka bila pažljiva prema Elizabeti. I tačno je, svako ko je pomislio ili svako ko je rekao da Nanka nije bila ljubazna ili nije bila pažljiva prema njoj, je dao tačan odgovor. I na kraju da vidimo taj deo, tu jednu rečenicu koju je Elizabeta izgovorila, šta je ona radila, da li je ona svom mužu o tome govorila. I tačno je da ona nije govorila, ona je rekla da joj je, da ne želi to da priča mužu, zato što je njemu jako teško kada mora, i da je veoma unluck, kako je ona rekla, kada mora nešto protiv, u vezi sa Nankom da uradi ili kaže. Nastavljamo dalje ovako da listamo, da prelazimo delove ovog teksta. Elizabeta je htela da jede hleb kako bi prihvatila nov običaj. Podsjetite se u tekstu koliko Elizabeta želi da jede hleb, šta ona možda radi. Nanka nije pomagala Elizabeti da nauči običaje i jezik. Da vidimo koliko je Nanka u onom što smo do sada videli bila od pomoći Elizabeti. Elizabeta je učila srpske izreke kako bi se bolje snašla. Nanka je objasnila Elizabeti šta znači svež hleb gadiš. Podsjetite se da li je Nanka objasnila ili nije objasnila. I sada počinjemo da rešavamo deo po deo. Svako ko je pomislio ili ko je rekao da je Elizabeta htela da jede, da bi prihvatila običaje, tačno je, sećate se da je ona pravila tost. Da vidimo koliko je Nanka i da li je Nanka pomagala. Tačno je da Nanka nije pomagala Elizabeti. Ona je samo davala svoje sudove, svoje stavove, imala, emotivno je bila angažovana. Da vidimo u vezi sa srpskim izrekama i poslovicama kako je stajala engleskinja Elizabeta. Ona jeste učila, to smo već rekli, pretpostavila da je nešto poslovica, znači da je o poslovicama i izrekama već nešto znala. I koliko je Nanka objašnjavala neke fraze, u ovom slučaju svež hleb gadiš, tačno je, Nanka nije objasnila, ona je samo reagovala kao da bi Elizabeta trebalo da zna, ili kao da Elizabeta to zna, i onda je na to dala, nastavila komunikaciju. E sad se vraćamo na nešto što smo već imali, a to je odlomak i pokušajmo da ispravimo greške koje je pravila Elizabeta. Svakom kome neki jezik nije maternji jezik. Elizabeti je engleski, Nanki je srpski, ali kada progovorimo na onom drugom jeziku, pre ili kasnije, manje ili više, pravimo grešaka. A ljudi oko nas su neki mnogo otvoreni, veoma otvoreni, da to tako prihvate, a neki uče da prihvate te izmene. Mi sada treba da pokušamo njen tekst da korigujemo tako da zvuči tačno. Čujem ja jedan dan, slučajno, iz druga soba da Nanka šapuče sa neki rođaci koji su došli da zajedno piju filđan. I rešenje bi bilo, odnosno tačno, bi zvučalo, čujem ja jednog dana slučajno iz druge sobe da Nanka šapuče i sa nekim rođacima koji su došli da zajedno piju kafu. Ovo piti filđan je ona doživjela kao piti kafu. Zato je ilustracija gore tako i data, u ranijem slajdu. Idemo dalje. Nastavljamo sa ovim istraživanjima rečenica u kojima možemo pronaći nešto što možemo da izmenimo. Onda ja ništa ne govorim Stevan, jer to ga čini najviše nelakim, kada mora protiv Nanka biti. Nego sutra dođem, pre doručak u kujna, i molim da sama naš poret ispečem leb kao tost. Verovatno imate u svojoj glavi ideje za izmene, odnosno za ispravke, uslovne ispravke, korigovanje teksta. I sada ćemo taj korigovani tekst
da pročitamo. Onda ja ništa ne govorim Stevanu, jer to ga čini najviše nesrećnim kada mora protiv Nanke da bude. Nego sutra dođem pre doručka u kuhinju i tražim ili zamolim da sama na šporetu ispečem hleb kao tost. Tu je i Nanka i gleda mene iz čošak dok ja pečem. Veoma lako, tu je i Nanka i gleda me iz ćoška dok ja pečem. Ti se od svež hleb gadiš, pita mene ona na kraj, a ja ne znam šta to znači. Mislim, poslovica. Sada pokušamo da korigujemo. Ti se od svežeg hleba gadiš, pita mene ona na kraju. A ja ne znam šta to znači, mislim da je poslovica, da je to neka poslovica. Još uvek radimo na izmenama ili na korekcijama ovih rečenica. Šta je to? Svež hleb gadiš. A Nanka mi je dala tako stran pogled kao da hoće da prođe kroz moja glava i govori sporo i duboko. Sada ovde pravimo neke korekcije. Šta je to svež hleb gadiš? A Nanka mi je uputila tako strog pogled kao da hoće ili kao da želi da prođe kroz moju glavu. Ja opet ne razumem tada, pa kažem, žao mi je, ne znam još ta srpska izreka. Da vidimo kako se to može reći drugačije. Ja ni tada nisam razumela. To je ono što ona želela da kaže. Pa joj kažem da mi je žao. Ne znam još tu srpsku izreku. Ali je ta prva rečenica ipak nešto malo drugačija. Sada prelazimo na domaći zadatak. Šta je ono što treba ili bi bilo uputno da se uradi? Potražite na internetu predstavu Očevi oci u izvođenju pozorište Ateljeja 212. I kada pogledate tu predstavu, proverite koja glumica glumi engleskinju Elizabetu. Ona je veoma poznata i bitna za srpski kulturološki krug. U ovoj predstavi napišite komentar kako vam se dopalo njeno izvođenje. Pre kraja časa, sada kada smo deo teksta prešli, još jedno malo objašnjenje koje sada pored naslova Očevi i oci stoji. Naslov svakog dela je veoma važan. On povezuje delo i daje jednu sliku. Termin ili reč očevi vam je poznata. U množini to su tate. Izraz oci je termin iz hrišćanstva, iz pravoslavne kulture. Postoje oci, to je dan očeva. Tako da ovde izraz oci nije nekako slučajno došao ili nije nekom pogrešnom konstrukcijom ovde, nego upućuje na jednu tradiciju sa kojom će se engleskinja sretati. Sretaće se sa očevima, ocem, jednim koji će biti veoma korektan prema njoj i otvoren, ali o tome ćemo govoriti kasnije, i susretaće se i sa tradicijom. Toliko za ovaj čas. Želim vam prijatan dan.